Primio sam. Primili bi metak. Znaš i odavno, ti koga hoćeš, znaju ko je brat. Crni Porsche, folije su mat, njani kima ko pobeđala brat. I pozdrav svima ljudi, Mixa ovdje sa kanala Gaming Team. Ljudi, dobrodošli u novi video na Gaming Team kanalu. Kao što vidite, nalazimo se ovdje na nekoj mapi, evo ga tu je Šomi, on znači puca, ovo nešto ko fall puca. Inače došli smo posle... Post, ćuti, niko te nije zvao. Inače došli smo posle onog meča kao što ste vidjeli, odnosno ako ste gledali Deagle Challenge ko fall neki, što smo igrali. Ja uključio full focus. Inače došli smo znači da odradimo sad kao neki pištolj challenge, nešto da se malo tu vežbamo ovo ono kao. Da vidimo šta zna ovaj Šomi, odnosno da pokažemo zbog koga smo izgubili prošli challenge, tako. Pošto su bile neke prozivke tu na moj račun. Ništa ljudi, evo ga, vratili smo se posle male pauze, inače Šomi uzeo 2 runde dok sam ja tu nešto nameštao oko snimanja. Ajde, seri. Jesi me vidio? Desi. Ko for desio me pikuje ovdje. Gledaj ga gdje sam stekao! A šta si mislio da ću te čekam tamo, a? Pa ja rekao tamo. Jel valjaka? Inače taj Deagle sam uzeo preko game shopa, a ako hoćete... Op, vidi. Da. Puniš, a? Šta ste da kažeš, kaži bolje, ajde. Pa uzeo sam ga preko game shopa. Dene, Gle. seri. Glavu si dobio. Lagano. Ja sam mislio samo sad igram, on pička na kvarno uzima tu SP. Joj, pa ja da sam znao sad 10-0 bilo. Pa uzmi ti šta hoćeš. Gdje pa piše da je zabranjeno? Piše. Jel mapa... Premlite usta. Jel se mapa zove All Pistols? Inače mapa iz 2019. Mapa pre Jesusa. Gle, on uzeo 5250 na kvarno. Tiganec, ajmo da ti trpam iz sve snage. Lik na kvarno uzeo 5250. Lik na kvarno uzeo 5250. Gle ga da se uštekoci. Ja uzeo ovaj najgori pištoljčić. Pa ti bolje ću. Ja sam u svoje vreme bio bog ovog pištolja. Tu se štekaš pičku jednu. Beži bre. Minus 80, ej. On uključio neki gad mod tamo, šta radio? Boga pita. Sovačić 1. A bre? Vidi? I nisi dobio glavu! Ljudi moji, 5250 je bio beast mode za mene, znači to kad uzmem bam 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 bam. 52 u 3 si dobio, isto tako i za mene USP. Op! Ali... Što volim to kad čujem tako glava da ti pukne. Gle! Pošto je... Koliko healtha imaš bre ti? Pošto me Brazers više ne angažuje da prcam ove sa 5250, znači... Stao sam se trenirao. To Šomi 115 u 6 sam ti dao, alo? Jel realno to? Idi pegaj. Ne seri da si mi ispikao tu, mrš. Gle, 2 glave si dobio. Ne seri. Jel me sprda neko, 2 glave si dobio. Alo, 2 glave si dobio, glavo. Given to Šomi 110 u 7, alo. Ne znam da ste čuli šta sam pričao, pošto mu baga tamo... Kuć stvori, znači dok snimam ovo. Gledaj! Primio si metak. Primili bi metak. Primili bi metak. Primili bi metak. Nije rastu. Ćuti, ne pevaj ti bolje.
Ne seri bre, šta je ovo, ne znam, Koliko neki si? čici mi upali. Koliko si? 7-7, A kraj. ti radio ti sino? Nema veze, ajmo. Sergio, pusti produžetke, penali. Ajde, restart 1, a ona neće tako. Nema veze, ovdje smo nerešeno. Sad ja prelazim na koju stranu? Ja prelazim na I CT na sad. CT. A ću Sad bulju ja da ti CT. otvorim ovdje. Ajde, ajde. Meč startovao već. Da se loži. Ja na CT stranu ubijam. Mislio sam da ima 16 runda, zato sam te pustio malo da se ponadaš. Aj baci mi neki autotune kad edituješ tamo, za pevanje. Ćuti bolje. Da se učinu Ima da pustim Rastinu pesmu. Ja doktor. Može. Pusti preko da se ne čuje. Pa taman tako. Beži bre, sine, nemaš pojma. Alo bre. Ne siri, ne siri! 7 kilta, drži, makni mi se. Obriši kanter, polaza. Lagano. Igraj sad tamo na CSGO Polygon, uzmi onu skriptu, ima milione da uzmeš sad. Neće me. Ma idi, begaj. I to tvoj mu je spevan sam tu bio, znaš? Nije tu SP, majmune. Ovaj 5250. Sad ću tvojim diglom da te ubijem. Pa samo moj bi možeš tvoj skinovi kurcu ne vadim. Lagano, čekamo. Vidiš, uzme moj skin, pa nije fair, nećemo tako da igramo. Dobro, evo. Moj digl, Evo, sad neću. želim tako da igram. Eto, sad neću tvoj digl, sad ću moj Glock. Uzmi Glock tvoj kad kurcu ne valja. Glock uzeo, moj kralj. Si dobio po tamburi? A, 100%. Au, šta sam uzeo sad, nemaš pojma. U glavu! Šta sam uzeo? 85 u 4! 85 u 4! Ja sam pogao igrice. Ćuti bolje. Snimi sad ovaj komp. Snimam. A vidio si ma, imaš neki cheat? Pa. SVČić si ostavio na on. Ozbiljno? Prošla je... Runda... Peš. Ljudi moji, malo sam ga pustio zbog klipa, znači kad budemo snimali sljedeći klip morat ću da igram ozbiljno ovo malo. Ne ide tako da se igra. Jel' realno ovo? Jel tukao labrnja, kaži mi? Jest. Ajde, laži, pičko je. 78 u 2! Sad nisi ni svestan koje štoljpi ću da uzmem. Ajde vidim. Džabe neće. Nije mi dan. Vidim što uzeo od ciganin. Vi samo kopirate kako radim. Nekad sam bre bio doktor za ovaj revolver, sad Bio ništa. sam ja 250, sad ne mogu vola da ubodem, a ne tebe. Vola ne može. Ćuti. Nisi ni svestan zašto sam uzeo sad. Isto ko prošli put što nisam bio svestan. Da li je ovo realno? Si izašao sa mape, a? Da. A šta mi ulaziš u bazu, ludi? Gle, Ajde u kura! Ja sam bio ispod onog kurca. tu si bio ispod. Ti si bio ispod majmune, gdje si bio ti? Ne, ja bio ispred tvoje baze. Uštekao se tu ispred ovog crnog. Ispred ovog kafenog, to je brown, šta je već. Ispred ove taske tu. Ti došao dotle, majke, ti kad te nisam... Pa izrašao sam i onda sam shifto. Izrašao, a? Umri bre. Crkni bre, Gledaj! kurvo! 42 u 2, jel' realno? Alo ludi, ja još Ajde, jednu rundu. Ja uzmem još jednu Staži. rundu i kući. Si stavio to da se ne sećaš? Se sećaš? Uf. Za kraj. Pecka, Mislim da je ovo bilo za kraj. Alo, ko igrao to, nešač? Meni mlađi brat igrao. Evo ti šta kaže, the bull's eye, highest headshot Ajde, percent.
87%. Ja sam clickbaiter, brate, to je to. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se klip svidio, lajkajte, subscribeujte se, pišite u komentar šta želite naravno da snimamo. A do narednog viđenja imate jedan veliki pozdrav. Pozdrav!